Vlada Republike Srbije, naravno i u saradnji naravno sa resornim ministrom poljoprivrede gospodinom Nedimovićem, zaista održala stabilnost kada je u pitanju snabdevanje hranom celokupnog stanovništva u Srbiji, ali naravno i izašla u susret i pomogla i okolnim zemljama. Zajednički projekat Otvoreni Balkan apsolutno doprinosi u tome da svi jedni drugima treba da pomognemo i da i naši komšije i naši prijatelji treba da ima dovoljne količine hrane i da vodimo računa, znači da pored toga da mi imamo dovoljne količine hrane, da i naši susedi imaju dovoljne količine hrane. Samo na taj način ćemo biti jači i u narednom periodu apsolutno ne treba da budemo zabrinuti da ćemo imati dovoljne količine hrane kada je u pitanju znači, ta oblast. Sada vam odgovorno tvrdim da ćemo imati dovoljne količine hrane i da apsolutno stanovništvo ne treba da bude zabrinuto.